Kao što smo i rekli, u nastavku pričamo o položaju žena u društvu. Gošće jutarnjeg programa psihološkinja Bojana Bodroža. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala srećan, na pozivu. Srećan vas i Marta. Hvala. Takođe koleginici. Hvala lepo. Pa kad ste... Da, možete. Razmenili pohvale, da. Čestitke. Da. Hoćeš ti? Može, naravno, da. Veoma važan datum, dan kada su se žene izborile za svoja prava, za početak pravog glasa. Prošlo je tu dosta vremena, umeđu vremenu i stotinu i eto koliko već godina. Čini se, naravno, ne čini se, jeste položaj žena u društvu značajno napredo u odnosu na tu 1909. godinu, ali su, opet imamo situaciju da su nam muškarci dominantni, bolje plaćeni itd. itd. Zbog čega ne želimo kao žene da se možda češće guramo i laktamo ili se možda više, što bi rekli, posvećujemo nekim drugim stvarima u životu, porodici, deci? To je zapravo odlično pitanje. Žene vrlo često imaju taj doživljaj da nisu na pravom mestu ako se radi o nekoj oblasti koja je dominantno muška, da možda to nije suđeno njima, da one nisu te koje treba da budu tu prisutne, a zapravo posledica toga je to što su vrlo često obeshrabrivane da se bave nekim muškim oblastima ili nekada nije to ni eksplicitno obeshrabrivanje, nego je prosto taj uvid da zapravo u nekim oblastima nema žena, pa onda to verovatno nije mesto za mene. To je vrlo često u pozadini tih nekih odluka da možda ipak ne uđemo u nešto što možda nije viđeno u društvu kao ženska aktivnost, ženski domen. Platna razlika i ti podaci su dobar pokazatelj upravo te razlike. To je samo jedan od pokazatelja. Dakle, platne razlike postoje u korist muškaraca, naravno, praktično svim zemljama sveta. Postoje i u Srbiji. One, kako pogledamo u poređenju sa nekim evropskim zemljama, te platne razlike zapravo u Srbiji nisu toliko velike. Međutim, to i dalje ne znači da smo mi postigli visok nivo ravnopravnosti. Ako pogledamo, jedan deo objašnjenja možemo tražiti u tome što u našoj zemlji postoji veliki procenat onih državnih poslova gde postoje, da kažemo, neke propisane plate. Tako da to je nešto što smanjuje taj jaz. Ali sa druge strane, kada pogledate u mnogim oblastima kako napreduju neki položaj, tako je žena sve manje. Istovremeno, u najslabije plaćenim poslovima dominiraju žene i žene zapravo vrlo često, s obzirom da su u proseku niže obrazovane, ima više žena koje nisu postigle ni one elementarne nive pismenosti i tako dalje. Ako se i usude da traže posao, zapravo vrlo često su osuđene na te neke najniže plaćene poslove. Naša zemlja dobije dobre ocene, pre svega zbog visoke političke participacije žena. Sa druge strane, veliki problem u našoj državi i dalje predstavlja nasilje nad ženama i devojčicama. Svake godine 30 žena strada od ruke muškarca, odnosno od muškarca, da li muž, otac, brat ili tako, partner najčešće, da. Kome možda izabrem prilaze. Tako je, dakle, nekoliko godina je zapravo u našoj zemlji uvedena politika kvota kada je u pitanju politička participacija i moram da kažem da je ovo važna stvar zbog toga, upravo ono što sam pomenula na početku, da bi žene videle da žene imaju svoje mesto u politici. Dakle, važno je da žene imaju taj doživljaj da politika nije neki samo muški domen i da je to nešto gde one treba i mogu da budu. E sad, druga strana te priče je i to da zapravo žene koje, da kažem, uđu u taj sistem, između ostalog zahvaljujući sistemu kvota, treba da budu zaista žene sa visokim kompetencijama koje će pokazati da su one pravi uzor u tome. I postoje čak i istraživanja koje pokazuju da ako vi primenite sistem kvota, a da zapravo ste tu izabrali žene koje samo da popunite ta mesta, a niste se vodili zaista njihovim najboljim kompetencijama, sigurno u svakom društvu ima veoma kompetentnih žena za takva mesta, jel? Da onda vi zapravo nemate taj efekat, jer se druge žene koje to gledaju ne identifikuju sa njima. Dakle, sama ta činjenica da vi imate neke kvote po kojima žene zauzimaju značajan procenat, recimo u politici, nije dovoljan da vi kažete da ste ravnopravno društvo. Nasuprot tome, pomenuli ste rodno zasnovano nasilje, to nam jako dobro govori da ravnopravnosti još uvek ne postoji. Rodno zasnovano nasilje i praktično svaki oblik nasilja se javlja tamo gde postoji neravnoteža moći. Uvek je nasilnik taj ili ta, jel? I to je moguće, koji se osjeća moćnije, samouverenije, osnaženije, a žrtva je ta koja ima manju moć. I dakle, znamo da statistike, nažalost, su takve da su žene po pravilu žrtve rodno zasnovanog nasilja.
Ali za razliku od, pa, da kažemo, i decenije unazad, opet su se, ako ništa drugo, osnažile da prijave i da kažu ja to više neću da trpim. Najčešće zbog dece koje imaju, ali jeste situacija najčešće upravo žena koja trpe nasilje da su finansijski bile zavisne od svojih partnera. Međutim, i pored toga kažu sebi dosta je, više neću, pa makar negde otišla sa tom decom bilo gde. Opet postoje institucije koje u tom slučaju treba da reaguju i da im pomognu. O tome se mnogo više govori. Jedan broj žena se negde odluči na to da kaže dosta je više, ali ogroman je broj žena koji i dalje trpe. Dakle, mislim da je jako važno da razumemo da borba za ravnopravnost žena nije samo ni borba za pravo glasa, iako je to povod zbog koga obeležavamo 8. mart. Borba za ravnopravnost žena je i naša borba da se školujemo, da imamo mogućnost da radimo, da zarađujemo, da budemo ekonomski nezavisne, da imamo sopstvenu imovinu i dakle, ja nekako želim da pošaljemo tu poruku da 8. mart ne treba da bude samo taj jedan dan kada se daju neki simbolični pokloni, nego da nekako znamo da je to datum koji mi dajemo počast svim ženama koje su se izborile za ono što mi danas imamo, ali da ta prava koje smo dobili nisu zagarantovana. Uvek mogu da budu ugrožene i zato je važno da uvek budemo spremni da se i dalje za njih borimo. Da se bori i da se priča o tome, da se širi svest o važnosti ne samo na današnjim danu, nego svakodnevno. A upravo jedna od priča je i naša naredna od dopisničke ekipe iz Sombora. Vama hvala na izdvojeno vreme za naš jutarnji program. Hvala vama. Hvala puno.